Evo nas. Pa ja sam zainteresovan, ja. Jedan od prevarena. Evo nas u ulici gospodara Vučića. A, od istog investitora. Pa ovo je... Gde, čuli sinoć, ja, po Pavlović. Je u toku pokušaj iseljenja porodice Pavlović, da s njim u toku sada čekamo ovaj, izvršitelja i policiju. Ukoliko ste ispratili, dakle, adresa je gospodara Vučića 148, tako da ako ste u mogućnosti dođite. Pardon, gužve, što je dobro. Dakle, ovo je investitorska prevara, evo sad ste mogli da ovaj, vidite i čujete ljude koji isti taj investitor prevario samo u drugom slučaju. U pitanju su treće lice, dakle porodica Pavlović, to su muž i žena sa bebom i bebom na putu. Oni su uredno kupili stan 2013. od prethodnog vlasnika, ali nisu se uknjižili. I investitor je to založio za svoj neki dug. Oni su dokazivali i dokazali da, da je prosto imaju kupoprodajni ugovor, imaju sve papire, ali to nikako ne odlažu izvršenje i nisu uspeli da dobiju odlaganje od izvršitelja. Samo da kažemo da bi izvršitelj mogao da ne izvršava. Izvršitelj ima, znači, ima diskreciono pravo da kaže, a dobro, u toku je drugi sudski postupak, oni su pokazali, dokazali su svoje vlasništvo 1. septembra, što više 1. septembra je ročište, koje će vratno biti poslednje, koje će njima vratiti ovaj pravo na ovaj stan. Ali izvršitelj je rešio da ipak, uprkos tome, 4. avgusta zakaže izvršenje. Dakle, ovaj slučaj čiste prevare i trećih lica, koji su jedno od, prema zakonu o izvršenju i obezbeđenju, jedna od najzakinutijih kategorija, jer oni ne učestvuju u postupku, nemaju nikakva prava u postupku. A prema izmenama zakona koji su stupile na snagu 2020. oni čak snose i troškove izvršenja. Dakle, nit luk jeli, nit luk mirisali, em ih izbacuju, em im karikaju troškove. To je naravno da bi se ljudi demotivisali da se brane, da bi prosto odustali. I samo da kažemo šta je to potencijalni problem. Znači, porodica Pavlović je mislila prvo da će da prihvati iseljenje, da će da odu u podstanare i da će kasnije kada prođe suđenje da oni dobiju nazad jel, taj stan. Međutim, ovaj, dešavalo se u praksi više puta da posle ne mogu da dobiju stan, odnosno da u ovom slučaju investitor koji duguje poveriocu, da poverilac proda taj stan, da nema nikakvu imovinu i da onda ne mogu da naplate. Onda ne mogu da naplate, da se onda naplaćuje tako, mislim, preko nekih zarada ili nekog novca da se dobija na rate i šta ste uradili, uložili ste pare u stan, dobijate to na kašičicu i neko će vam to plaćati kasnije 40 godina. Znači, zbog toga smo mi ovde danas, da se tako nešto ne bi desilo. Dakle, ima slučajeva gde su ljudi normalni, gde to može i da se sve dogovori, znači da izvršitelj ne uleće da izvršava da bi uzeo nekretninu i nije ni u kakvom talu ni sa poveriocem ni sa dužnikom u ovom slučaju, dakle, pošto su treća lica, i da to sve protekne kako treba. Međutim, eto, porodica se s pravom plaši toga da bi mogli da ostanu bez svega. I ne samo to, dakle, kontra izvršenje takođe košta. Tako je, i to dobro košta. Dakle, vi ako hoćete, to je još jedna caka sa ovim zakonom o izvršiteljima, da vi ako ste sirotinja ne možete baš da iskoristite njegove pogodnosti za naplatu dugova, zato što morate da date predujam izvršitelju koji uopšte nije mali. Koji se računa spram vrednosti spora, to su u pitanju hiljade evra, znači, a izvršitelji se naravno tu ograđuju, oni ne snose nikakvu odgovornost, nikakav rizik ne snose, dakle neće ni da krene da kontra izvršava ovaj predmet dok vi niste platili. Dakle, iako bi trebalo strana koja je izgubila spor da na kraju to sve isplati, vi ipak, iako ste u pravu, prilikom kontra izvršenja morate da date taj novac da bi oni uopšte krenuli u celu priču. Tako da su oni namireni, dakle, šta god bilo, šta god ispalo, oni ništa su svoje, ne rizikuju. Tako je, oni su svoje troškove pokrili, tako da, eto, to ostaje u principu u potpunosti na nama, građanima, da se petljamo i sa zakonjem i sa bezakonjem. Ovde je stigla policija, tamo su se parkirali malo napred, da, izvršitelj još nije došao.
no još uvek ih nema. Ovde se sakupilo dosta solidarnih građana, zato što verovatno podstaknuti i ovom očiglednom prevarom i ovaj, time što se izbacuje iz kuće porodica sa malom bebom i trudnom ženom, prosto to bi generalno trebalo da bude nedopustivo, ali nije. Tako da, da, još jedna stvar, ovde, recimo, pre izmena zakona 2020. postojao je institut privremene mere koje odlaže izvršenje. To nije ukinuto, ali je u zakonu formulisano tako da sudovi praktično tumače kao da jeste ukinuto i nikada ne odobravaju privremenu meru koja bi u ovakvim slučajevima, recimo dok postoji drugi spor, kada postoji nešto što je sporno, odložila izvršenje. Tako da su izvršitelji apsolutno svemoćni u ovakvim situacijama i u određivanju maltene i predmeta izvršenja i toga šta će se desiti, da će se odložiti, da li se neće odložiti, oni mogu, dakle izvršitelj bi apsolutno mogao da odloži ovo. Da, ovde postoji prigovor trećeg lica, takozvani, koji, da, o kojem opet odlučuje izvršitelj. Dakle, to kad izvršitelji kažu kako oni samo sprovode zakon i ne odlučuju ništa, to nije tačno. Oni bi mogli da odlože izvršenje u ovakvoj situaciji, ali dakle, kada ste treće lice, odnosno našli se u situaciji ni luk jeli, ni luk miris, ali u potpunosti ste u milosti i nemilosti izvršitelja. Da. Ta sudska kontrola nad izvršiteljima je skoro nepostojeća i od ovih izmena još i manja nego što je nekada, nego što je nekada bila. Jer su sudovi praktično izgubili tu mogućnost da izreknu privremenu meru, odnosno ne izriču. Jer zakon kaže da ne može da se izriče privremena mera kojom se zabranjuje. I onda oni to tumače kao da ne može da se izvrši privremena mera bilo kako. Prosto sve je namešteno tako da ste vi potpuno nemoćni i da su ove odbrane jedini način. Da, nisu, mislim, nije ovde u pitanje nikakva hajdučija, sad kao ljudi vole da stoje ispred nečijih stanova ili zgrada i ovaj, da nam je baš svima ovo zabavno, nego bukvalno nekada ne ostaje druga opcija. Znači, čak i kada imamo zakon koji se sprovodi, on je toliko... Da, čak i bez kršenja zakona, zakon je užasan. Da, zakon je užasan. Hoćemo da čujemo o njih. Hoće da daju izjavu za... Ne čuje se ništa. Jesmo, ali želimo bebu da klonimo presa i nekako. On je osetio ovako. Je osetio se nešto dešava. Koliko ima dete? 21 Dobro, neću. Idemo dalje od ovog auta. Ma sad ćemo čuti Pavloviće, da ti izjave za medije. Ali hoćete vi da pričate, jel? Ajde ako možete ukratko da nam ispričate. Kad ste vi kupili stan, kako ste kupili, da li ste znali za ikakve ove pravne probleme koji su zavisili? Problema. Grada nije bila, zgrada nije bila legalizovana, nakupio stan 2013. godine, a saznali smo 10. januara ove godine kada nam je na vrata zakucao javni izvršitelj, znači njegov poverenik, i uručio nam je rešenje o ispražnjenju i iseljenju na ime Borisa Trkovića, koji je investitor bio ove zgrade. Znači, šta je vama tada izvršitelj? Pa, nije bio izvršitelj, nego je bio neki njegov kurir, samo nam je to uručio, bez da smo bilo šta potpisali, da smo primili bilo šta. Primila je moja supruga, što je se šokirala u tom trenutku, mene je pozvala, ja sam bio na poslu i od tada kreću naši problemi, neke presovi, nasavanje i sve ostalo. Šta je vama tada izvršitelj?
šta je vama rečeno? Vi morate da se iselite? Da. Znači, faktički izvršitelj je stan prodao sada nekom drugom? Tada smo saznali da je stan prodat na javnoj registraciji na osnovu sudske odluke drugog osnovnog suda na ime Borisa Krčelja, koji je zbog svojih privatnih dugova založio naš stan. Oni koristili mogućnost u zakonu kada, pošto je bio investitor, da se odmah uknjižio na naš stan, jer zgrada je 2020. legalizovana, a da nas tome nije obavestio. On je odmah uknjižio zgradu, sebe uknjižio i na sudu je založio stan za dugove iz 2003. godine. Znači, pošto... Znači, vi niste od njega kupili stan? Ne. Kupili od nekog drugog, prethodnog vlasnika? Prethodnog vlasnika koji je Boris... A ovaj iskoristio tu sad situaciju? Da. Vi smatrate da ste vi negde pogrešili? Koja je vaša greška? Trebalo da vi odmah idete da to uknjižite čim ste saznali da je zgrada legalizovana? Pa, problem je tome što mi nismo saznali da je zgrada legalizovana, što nas nije obavezno da je taj investitor, da nas je obavezno da je zgrada legalizovana. Smatram da je to moja greška, da se možda svi više interesujemo se toga. Ne vežimo se, čini se da su moje odgovornosti, da sam tu malo pogrešio, ali to ali smatram da, pošto je na kupio stan, ja mogu da overim sudu, da je tu treća greška javnog izvršitelja, da nije proverio da neko živi na toj adresi, da je taj stan već proda, da već nego jednostavno je proveo jako brzo postupak i prodao stan za kratko vreme. Javni izvršitelj je navodno dolazio septembra, oktobra prošle godine da proveri stan, jer jednostavno mora da proceni vrednost stana krenu što se daje, bilo su i građani drugi veštaci da procene stan, međutim niko nije ušao u stan da ga procene. Znači, i oni tvrde da su bili, kucali su na vrata, ali to nikom nije otvorio, a moja supruga je tu svaki dan, sa malom djetetom, koji tada u tom trenutku nije imao ni godinu dana i nije izlazio u stana, jednostavno ja sam radio da sam na poslu, ali oni su sedeli kući, nije bio vrtić, nije išao, nije da ne uspio, pošto je... Dobro, i vi ste sad u situaciji gdje javni izvršitelj hoće sa sistera, vi ste se onda obratili krovom nad glavom? Mi smo obratili smo krovom nad glavom svakako, ali imamo i sve advokate gdje smo uložili javni izvršitelj u Nemanju Protiću i prigovore treći puta, gde dokazujemo da smo mi vlasnici tog stana, da imamo ugovor sa urednim papire. Međutim, on te naše prigovore odbacio onako, bez nekog obrazloženja, pravnog obrazloženja, kao smatra kao da on ima odluku drugog suda i on provodi izvršenje bez obzira na to što smo mi, što imamo ugovor. Da, mi smo se onda vratili sudu, više sudu, pošto je ovaj slučaj je na višem sudu, imali smo sada dva ročišta i glavno ročište je zakazano za 1. septembar, gde nakon toga sud je rekao da će da donesi, da mu je potrebno jedno ročište i da će nakon toga donesi presud. I mi čekamo 1. septembar da Znači, sudski postupak je u toku za sve ovo vreme, sudski postupak i dalje traje. Dobro, kako je vama ime tačno? Slobodan Pavlović. Slobodan. Da li ste vi, kako ste vi rekli se zovete? Ivona Pavlović. Ivona. Da li biste vi rekli, kako se vi sada osjećate, imate malo dete? Pa se krovom glavom, tako da. Kako ste vi osjećate? Pa, ovo je dete najbolje. U mom životu, u našem i naše cele porodice, zato što svi znaju i ko. Došli su vatrogasci iz nekog razloga. Ne znamo sada zbog čega. Ostalo se jako loše, ali smo jako sretni što nam je došla ovolika podrška da nas spasi, jer mi zaista nemamo gde, pogotovo što nam je ostalo mesec dana do konačnog ostra, nakon čega će se
dati presuda, što se mi nadamo, naravno. Ko se gleda na ono? Ko se gleda tamo? Izvršitelj Nemanja Protić je doveo i vatrogasce. Samo da vidimo, možda je slučajno. Možda je sticaj okolnosti, sačekat ćemo još malo. Da, došli su da gledaju ovde i tačno su ispred zgrade stali, tako da su vjerojatno radi ovoga tu. Ne znamo da li mogu da pokušaju da uđu preko krova da zaobiđu ovo. Inače, izvršitelj Nemanja Protić je, već ima istoriju izbacivanja porodica na prepad i nenajavljeno i u ranim jutarnjim časovima. Ne. Samo da nije neki ne. Tako da... Nemanja Protić je u nekim ranijim okolnostima baš ubio živce strašno. Znači, doveo se u situaciju da čovjek da čupa neku ogradu iz mesa. Ali ne često. Mislimo da je sada cela ova konjica tu da bi sprečila to da čovjek dobije srčani udar. Jer smo očekivali da će se nešto tako desiti. Koliko se on unervozi i uzbudi. Jesu s njima. Jesu, da, ovde su stali, nema, dakle, dobro je... Jednom prilikom je čak nagovarao... Vatrogasca je prilično neobičajno. Nagovarao je vatrogasca u jednoj prilici da stave merdevine na kuću i da se on popne na kuću preko merdevina. Naravno, vatrogasci su to odbili jer gore ima, mislim, ovih dalek... Pa isto kao i policija, kao i sve. Tako da nadamo se da će drugi ljudi biti ovde razumni, iako ih je doveo kao neke savjeznike. Eto, hoćeš da budeš vatrogasac danas, evo šta treba da radiš. To je stvarno... Inače, sve službe su u obavezi da se odazovu. Mogu da odbiju u nekim slučajevima, ali ukoliko ih izvršitelji pozovu, dakle, policija, dobro to, uvek vatrogasci, hitna pomoć, veterina, služba za socijalni rad, koji izgleda odlaze jer su videli... Nemaju gde da stanu, ovde je prometna i ulica i... Da, sam pomoćnik iz izvršiteljske kancelarije razgovarao s njima. Aha, pomoćnik iz izvršiteljske kancelarije razgovarao s njima, dakle oni definitivno jesu... Da, da došli su s njima, da. ...jesu tu zbog iseljenja. Sad možete zamisliti zašto bi je angažovao ako nema nameru da nasilno ulazi u stan, ne bi zvao vatrogasca, prosto, koji treba u tome da mu pomognu, to je... dosta jasno. I samo da napomenemo dve važne stvari. Dakle, izvršitelji mogu da uzurpiraju vatrogasce, da uzurpiraju hitnu pomoć, da uzurpiraju sve javne službe kako god požele. Upravo smo videli kako pomoćnik Nemanje Protića zove vatrogasce. Znači, ne dao Bog da se nešto u Beogradu zapali, ne dao Bog da se neko u Beogradu razboli ili povredi, jer će izvršitelji držati vatrogasce ili hitnu pomoć i satima na licu mesta ako treba. Tako su držali i za vreme epidemije jednom. Druga stvar koja je važna da se napomene je da je izvršitelj Nemanja Protić, koji danas pokušava da otme stan porodici, ni krivo ni dužno. Znači, porodici koja ima sve papire, koja mu je te papire uredno pokazala i čije se vlasništvo nad stanom uopšte ne dovodi u pitanje ni na koji način. On je predsednik, odnosno zamenik disciplinskog tužioca Komore javnih izvršitelja. Znači, on je visoki funkcioner Komore izvršitelja koji odlučuje kad neke njegove kolege prekrše zakon, otmu nekoga, izbace nekoga na ulicu, ubio nekoga, ovo ono, da li je to bio baš prekršaj ili baš i nije. To je posao ovog čoveka koji vidi ovo što sad vidite. I sad mislim da mi je svima jasno iz ovog primora da je Komora izvršitelja jedna zločinačka institucija koja podhitno mora da se, jedan kartel koji podhitno mora da se ukine i procesuira radi bezbednosti svih građana Srbije, da bi bilo ko od nas imao neku elementarnu sigurnost u svom domu. Nema tu nikakve reforme, nema tu nikakve međusobne kontrole, evo ko međusobno kontroliše, ovaj međusobno kontroliše. Evo, nema ga još na licu mesta, tu su njegovi pomoćnici, pokazat ćemo vam i Protića kad dođe. Ako dođe, ako. To su te mafijaške face, to su ta odvratna lica zadrigla od skupih droga i skupog pića. Nemanja Protić je generalno poznat kao neuračunljiv. Jednom smo ga videli kako rukama pokuša da polomi drvenu ogradu dužnika. Mislim, dužnika, nema on dužnike, ima žrtve prevare, ali da polomi drvenu ogradu. A ja se sećaš onda kad je hteo da se... Bitno je napomenuti da je Nemanja Protić, što reče prijatelj, već prodao ovaj stan, iako ga nema u posjedu, iako je vrlo dobro video sve dokumente porodice Pavlović, koja nikom nije ništa dužna,
i koja nikom nema šta da daje. Video je njihov ugovor o kupoprodaji, video je sve pečate i potpise. Video je da nema šta da traži svojim stanom i Smedu ga je odmah prodao brže bolje. I sad mi pretpostavljamo da je i taj kojim je prodao nije baš oduševljen da sazna koji su njegovi izgledi da uopšte uđe u stan i da sazna šta mu je tačno Nemanja Protić uradio. Ako je tako, ako je u pitanju pošten čovek, pozivamo ga da se javno ogradi od Nemanje Protića i da se dogovori sa porodicom Pavlović, koja će već 1. septembra dobiti na sudu odluku i potvrdu svog prava nad ovim stanom, ako je pošten čovek. E sad, ako je neki profesionalni kupac stanova, neki saradnik izvršitelja Nemanje Protića, onda jebi ga, žalim slučaj. Da, još jedna stvar, ovo više puta je pomenut dužnik. To je isto jako zamka ovog zakona, je da se postoje, jedina pravna terminologija, postoji izvršni poverilac i izvršni dužnik. To nema veze ni sa time da li je neko zapravo dužan, to je osoba nad kojom se izvršava određeni izvršni dokument, bilo da je to presuda ili račun komunalni ili odluka banke. Da. I tako se u dokumentima porodica Pavlović tendencijalno naziva, doduše on u njihovom slučaju je dužnik čovek kojim je prodao stan. Ne, oni su treće lice, oni su treće lice u ovom slučaju, dužnik je taj investitor, ali u ovom slučaju su izvršitelj, dužnik i poverilac verovatno u nekakvom dogovoru. Da. Jer je investitor vrlo zgodno predložio tuđi stan, da pomoću tuđeg stana namiri svoje dugove, i izvršitelj Nemanja Protić, visoki funkcioner komore izvršitelja, je to vrlo zgodno prihvatio i neko je to vrlo zgodno kupio bez da uopšte dođe i da vidi stan. Vrlo zgodno da se tako radi. Dakle, nije, čuli ste malo pre Slobodana, čak nije urađena zapravo procena stana. Oni su slagali da su napravili procenu vrednosti stana koju nisu napravili. Evo sad vidimo kako se ponaša tipičan visoki funkcioner komore izvršitelja, onaj koji sudi i predlaže ostalim izvršiteljima. Onaj kome idu žalbe, znači većina žalbi koje vi možete da uložite na izvršenje ide komore izvršitelja, ne sudu. Ako izvršitelj dođe kod vas da nešto radi, vi ćete moći da uložite žalbu i tu žalbu će pročitati ovaj čovek koji danas sa svojim mafijaškim saradnicima pokušava da otme stan porodici Pavlović, ne krivoj ni dužnoj. To je mehanizam zaštite građana i zaštite takozvane pravne države od komore izvršitelja. I to kad ih čujete na televiziji da kažu da su oni pod kontrolom suda, to je apsolutno netačno. Znači, ta kontrola faktički ne postoji. Vi možete sada da tužite, ali možete da tužite bilo koga, u tom smislu smo svi pod kontrolom suda nekakvom, ali izvršni postupak je skoro potpuno van ikakve sudske kontrole i zato mislimo da iz sveg iskustva do sadašnjeg ovi privatni šerifi i javni izvršitelji moraju biti ukinuti i izvršenje se moraju vratiti u sud. To je jedini način da se, na stranu sad ko sve mora da odgovara za sve što je radio za ovo vreme, ali prosto sistemsko rešenje jeste to i naravno da se izvršenja nad nekretninom koji ima funkciju jedinog doma ne mogu izvršavati, da on ne može biti, dom ne može biti predmet izvršenja. Mi smo inače poznali i ustavnu inicijativu, to je inicijativu za ocenu ustavnosti, to mi ima 2 godine skoro, nismo dobili nikakav odgovor, koja ocenjuje samo one stvari koje nisu u skladu sa Ustavom, to je jedan deo. Drugi deo, dakle, taj zakon ne samo što je neustavan, on je problematičan i po drugim osnovama, ali između ostalog, dakle, čak i ona kontrola, recimo, čak i ona kontrola izvršitelja koja je van komore i koja kao postoji, primera radi kada, to ste možda vidjeli u medijima, kada ministarka pravde može da smeni izvršitelje pod određenim uslovima, zato što ih i postavlja. Dakle, opet nema veze sa sudom, nego sa ministarstvom. Jedan od tih slučajeva je kada se protiv izvršitelja ili izvršiteljke vode krivični postupak. Protiv Mirjane Dimitrijević se vode 2 krivična postupka. Podnet je zahtev ministarki pravde da se Mirjana Dimitrijević prosto da se smeni, da ne bude, da izgubi ovlašćenja javnog izvršitelja. Ministarka je to odbila. I to čak se pravila da ne može i da nije u njenoj nadležnosti. Tako da, apsolutno nikakva
faktička kontrola, jako mala formalna kontrola postoji, a kad se to prebaci u praksu, ne postoji. Jedan jedini put se desilo, ako se ne varam, da izvršitelj bude kažnjen zbog nečega. To je ovaj slučaj Dragana Đurđevskog, ali zato što je on u tom trenutku pomogao... Stižu. Napred. To je njegov zamenik. Dođi ti ovdje. Sve malo. Stani ti između nas. Evo, sada dolaze. Sad su zašli za... Krenuli su pa su se vratili. Verovatno isprobavaju taktike, možda razgovaraju sa vatrogascima. Tražim opet da se popnu na zgradu, vatrogasci se šokiravili, ko zna šta je već. Od scenarija. Šta tamo da gleda? Svašta smo uđali od... Onda vide koliko je ljudi pa se vrate, nešto se konsultuje. Od pokušaja uspavljivanja pasa do pokušaja pentranja na zgrade, razbijanja ograda, svašta smo doživjeli od javnih izvršitelja, konkretno i od ovog Nemanje Protića. Hoćemo da vidimo šta će danas, ali već je provalio da ne treba da mu narod baš gleda facu. Da. Tako da je vrlo moguće da se neće ni pojaviti. Mi se nadamo da može da odustane zbog velikog broja ljudi koji su se okupili. Je li baš Protić došao? Ne. Neki zamenik. Zamenik mu je to. On je u Beloj. Zamenik. Nije. Neko iz kancelarije njegove nije. Da, neki pomoćnik zamenik. Nije on lično došao. Ti, da kažem, visokog profila izvršitelji vrlo često pošalju neke druge ljude iz kancelarije kad su ovako medijski propraćeni slučajevi, da ne bi... Zato što je ovo u stvari kontrola njihovog rada. Da, ovo je jedina kontrola njihovog rada koju ne rade sami. Da. Ono što se pričalo za osmansko vreme, kadija te tuži, kadija ti sudi, ovo je sad stvarno tako, kad kao nije zemlja pod okupacijom, nego u stvarnosti izvršitelj tuži, sudi, presuđuje, određuje šta je predmet izvršenja, određuje da li je prekršio neko pravilo, sve je apsolutno u njihovim rukama. A da napomenem, dakle, to čak nisu, oni imaju javno ovlašćenje, to su privatni preduzetnici. Pa to je ključno. To ime javni izvršitelji, to nema veze s mozgom, to su privatni preduzetnici kojima su data javna ovlašćenja i rade za profit. Njima se isplati da izbacuju ljudi iz stanova, zato ovo sve izgleda tako kako izgleda. I naravno, to u stvari ih motiviše da ljude koji su slabi i od kojih ne očekuju nikakav otpor, da na njih grunu svom snagom. Jer će brže doći do novca. Ako vi hoćete nekog ko vam je učinio, ko je moćan na bilo koji način, bilo da je država, poslodavac, nećete moći naplatiti nikad ili skoro ništa. Prvo, zato što ti bogataši imaju razne mehanizme, prebace vlasništvo na nekog drugog, onda on nema ništa. Naravno, koliko puta se desilo, ili firma ode u stečaj, vi nemate od čega da naplatite, prosto... Ili ga potplati, onda čak i ako on mora da plati neku kaznu, ta kazna mu se isplati više nego da je radio po zakonu. Znači, to su sitne kazne. Tako da to, ako nemate para, vi... ćete jako teško izvršiti nekakav, naplatiti bilo kakav dug. A to se prodavao, ovaj zakon se prodavao kao efikasno rešenje naplate dugova u vreme privatizacije, kao sad ćete vi moći da naplatite od svoje firme. To se skoro nikad nije desilo, vrlo je malo. I vrlo je sporo išla naplata dugova i nije išla sa ovakvim metodama. Nije niko dolazio nekim vlasnicima fabrika novim ili tako nešto da im ovako naplaćuje dugove, nego kaže pa nema, ne može, nemamo dakle naplatimo. Ovo se ne vodi na njega, ništa se ne vodi na njega i tako dalje. Tako da apsolutno isključivo radi samo za bogate, pre svega za banke, ali onda i sve ostale koji imaju moć.
Mislim, ne kažemo mi da nema nekih okej izvršitelja, samo ih mi nismo viđali jer... Da. A to teoretski možda postoje. Da. Da. Ali u suštini, znači, to je poenta. Dakle, zakon je taj koji treba da kontroliše ovaj, njihov rad i ne može da bude odluka jednog pojedinca koji bira između toga da bude pošten i fair i nekog svog profita koji može da zgrabi na brzaka i bez ovaj, gotovo ikakvih posljedica. Znači, ne može da se pravi sistem u kojem... se računa da je to da je neko mnogo dobar čovjek. Da, da, to mislim mora da postoji osnovna nekakva zaštita koja je garantovana svima. Koja je garantovana svima i koja ne zavisi od dobre volje nekih ljudi koji su preko noći postali milioneri i koji ne prezaju ni od čega. Evo, nedovoljno, ne pojavi se ovaj, danas na iseljenju, pošalje nekog svog pomoćnika, nekakvog ovaj, službenika tamo i, ovaj, i odradi sve. Njemu pare u džep, milina. Ogromni su ti izvršiteljski troškovi. Ogromni, oni tu nakarikaju i da ne kažemo da su oni uključeni, neki od njih su uključeni u malverzacije, u raznorazne prodaje, preprodaje stanova. Dešavalo nam se da hoćemo da prisustujemo licitaciji koja se organizuje u kancelariji javne izvršiteljke, na primjer Ivane Bukarice, ne znam što mi je to palo na pamet. Na primjer Ivana Bukarice. I ona angažuje privatno obezbeđenje da spreči, dakle, da ljudi koji očigledno neće kupovati stan, jel, uopšte tu priđu i da budu nekakva javnost koja je kontrola. Nakon toga, to je bilo recimo 2019. po novom zakonu imamo samo elektronske ponude, to je tek sistem bez ikakve transparentnosti, dakle ne znamo ko su kupci, ne znamo ko ovaj, postavlja te ponude, ne znamo ko stoji ovaj, iza tih imena, oni su rekli to će biti nekakav neutralniji sistem. Naravno, to ne postoji. Pravedniji, mislim, to mi ne znamo ni ko kontroliše, ni ko iza nekih, iza tog elektronskog sistema stupa u kakve dilove i, ovaj, i šta mursuje. Dakle, potpuno zaklonjeno od oči u javnosti. I nemate više načina da učestvujete uopšte, jer ako ne date ponudu i ovaj, nemate novac spreman, ne možete da prisustvujete. Dakle, javnost je na taj način u potpunosti isključena iz nadzora ovaj, tih javnih aukcija na kojima se u stvari zarađuje jako puno, jer po zakonu možete da prodate stan i za pola njegove tržišne vrednosti. Mislim da može i manje. Prvo ide na dve trećine. Ne, 70% na prvoj aukciji i na drugoj aukciji na licitaciji za 50%. To je po ovoj novoj verziji zakona, po ranijim verzijama je moglo i za 30%. I onda vi to prodate po tržišnoj ceni i to je čist profit. Tako je, to je čist, to su ogromne pare. Također, još jedna stvar koju su dobili po zakonu 2020, oni mogu nama da pišu kazne, ne sad kao što je mogla policija da piše kazne za ometanje službenog lica, već izvršitelj direktno. Dakle, tu nema nikakvog, policija vam napiše prekršaj, to jest optuži vas, vi dobijete prekršajnu prijavu i onda idete na sud. Ovde nema suda, nema ničega. Izvršitelj direktno ima pravo da vam piše kazne za ometanje, jer on tvrdi da ste ometali izvršenje. I to su novčane kazne koje idu od 10.000 do 200.000 i progresivno se povećavaju sa svakom sledećom. Da. Imate 8 dana da platite, ako ne platite, to vam posobe preko izvršitelja stigne na neki račun i tako dalje. Tako da ova to sprega investitora, takozvanih izvršitelja i vlasti, sudstvo, to je potpuno jedna ovaj... To je jedna sve, sad hoće dodatna ovaj, ovlašćenja da im daju, opet to ima efikasnost sa sličnim obrazloženjima, da će sve nešto da se ovaj, preko javnih izvršitelja čini brže nego do sada. Naravno, vidimo kako to izgleda. Da, jesi pričala o ovim novim? Nisam. Da, sad ne, ali kao prosto samo da ovaj, napomenemo da se njima ovlašćenja prosto konstantno povećavaju sa svakom novom izmenom zakona, oni dobijaju manje kontrole i više ovlašćenja. Pa vidjet ćemo šta je. Neke pripremaju se opet neke izmene zakona. Još uvijek je nejasno. Nejasno je šta će tačno biti, ali ovaj, izveštavat ćemo i o tom. Ovaj, u svakom slučaju,
jasno je da, da nekima ovaj sistem vrlo pogoduje i da uopšte ne, ne nameravaju da ga menjaju. Mi smo podneli Ustavnom sudu, jesi pričala inicijativu za ocenu ustavnosti. Dakle, još, još uvek nismo dobili nikakav odgovor. Uskoro će dve godine. Uskoro će dve godine. Mislim, ok, da, to su ti spori sudovi na koje smo svi ostali osuđeni, dakle, ako ne, ne angažujemo nekog izvršitelja. Tako da ćemo videti šta će reći sud, ali, ali mi mislimo naravno da ima osnova da se tu neke odredbe bitno menjaju i u suštini jedna stvar je ključna, da, da ne može da se izvršava nikakav, dom na, nikakav dug na jedinom domu. Dakle, to je, to je, to je ovde najveći problem. Ima drugih načina da se nešto naplati, naravno izvršiteljima i bahatim poveriocima to ne igra. Ovaj, kad mogu da uzmu stan, zašto bi čekali da naplate neki dug od plate ili od neke penzije, ali ovaj, mi smo uspeli da se u nekim situacijama da ih bukvalno primoramo da to postane način izvršenja. Ne znam, se sećaš da. U Lazarevu smo imali ovaj, situaciju sa, sa čovekom koji da su promenili predmet izvršenja. Da su promenili, da, da, jer u suštini po zakonu poverilac predlaže predmet, znači predlaže način namirenja ovaj, i naravno, mislim, to... Izvršitelj o tome odlučuje, znači čak vam ni sud ne odlučuje o tome šta, dakle, sud da, da, da. Je potpuno isključen. Ali hoću da kažem, poverilac predlaže i naravno da je poveriocu, kad je u to u pitanju nekakav kriminalac, mafijaš, što smo često mi viđali u praksi, pogodujemo da to bude stan. I zna on šta će s tim stanom, apsolutno posle. To se posle preprodaje. Pa to nema mnogo unosnijih stvari od, od nekretnina u ovom trenutku. Da, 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 pogotovo sa ovim cenama kvadrata i... i... i nepriuštivošću, znači to, to je jedna igrarija za bogate ljude koji trguju nekretninama, koji to preprodaju, koji ovaj, tu obrću neke ogromne, ogromne nama nezamislive pare. I evo sad su nam se, sad su im se našli nekolicina nekih građana ovaj, na putu, pa ajde da popišu malo kazni, nekih napuni se još malo državni budžet i mirna haška. Ali na koji državni budžet to ide izvršitelj? Ako on razrezuje kazne, to ide izvršitelj. Da, da su prekršajne prijave, da, da pa policija... Pa za, da, za prekršaj, ali ovo sad više sad... Aha, šta ide njima? Ste sigurni? Da, da, pa zato što oni razrezuju. To sve ide u da, sprečavanje izvršenja. Ja sam Miljani Dimitrijević platila... Ne, to, to jedan, nisi, ne? To, ne, da, to su bile pre, to je bilo pre, ne, ne, ali pre zakon. Kaznu. Kaznu baš izvršiteljstvo. Da, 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 da. Onda si platila Mirjana. Evo, od srca, za jedan onako gala ručak je u nekom Michelin restoranu. Ali da, mislim to... Evo, Pavlovići su sad, ovaj, nažalost, osetili na svojoj koži, to ono što mi pričamo godinama, što je teško ljudima shvatiti da bukvalno svakom ovo može da se desi. To se ne desi nekim tako ljudima koji nešto nisu radili, svakome može da se desi. Ovaj, svakome može da se desi da bude izbačen, makar imao sve papire o kupoprodaji stana, makar bio potpuno legalno tu, nemate nikakav dug, ništa, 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 prosto sistem je napravljen tako da sutra vama neko može da dođe na vrata i kaže da je vaš stan predmet izvršenja. U svakom slučaju nije zgoreg uknjižiti se. Ako niste da. To uradili, recimo kao moji roditelji što sam nedavno saznala da nisu, dakle otkupili su još 90 kaže mama i tata uknjižite. Mama i tata uknjižite se ako gledate ovo. Ovaj, već smo pričali o tome, ali dakle nemojte to prepuštati slučaju. Ipak jeste to neka vrsta garancije. Ako možete, nije teško, podnesite. Mislim, ima i tu nekih stvari koje mogu se izvrdaju, ali to je teže. Mnogo ali je mnogo nego... teže, mnogo je teže. Ljudi često misle neće meni da se desi, eto, to je nekim neodgovornim ljudima i onda dođu i u ovakvu situaciju. Dakle, ipak uradite to sve papirološki što treba, ako kupujete stan, bolje da imate advokata, da imate ipak i nekog agenta, to je kakva takva garancija, znači nije 100%, ali ako mislite da ćete ovaj, uštedeti par stotina evra kad kupujete stan, ipak... ipak ne treba štedeti jer može da bude cena toga mnogo veća. Duže, nisu ni agencije, recimo pa, sad u Draganinom yes. slučaju to je bilo, ali to je baš redak slučaj da prosto tu čak nikakva zaštita nije pomogla. Da, da žena, žena je u pitanju ni je ništa, slikarka je. Dragana od 82 godine koju su izbacili jer je u stvari se ispostavilo da stan ima naslednika i da ona kupila stan koji nije mogao da se proda. Tako da su ženu izbacili, imala je agenciju, tada je to radio sud, ja prepostavljam ili opština već koje... Ovaj... Imala je agenciju, overeni ugovori. Da, da, da. Da, da, da.
opravdana. Overena, ali hoću da kažem, pogrešio je neko iz neke državne institucije. Ukoliko nije prevara u pitanju. Ako nije baš i prevara i sve to. I sad, umjesto da se ti ljudi jure i umjesto da oni snose odgovornost, snosi odgovornost žena od 82 godine. Ona je izbačena prošle godine. Da, koja nikad više neće doći uopšte u situaciju da vrati bilo šta. Niti taj stan, niti da dobije odštetu, niti bilo šta. To je prosto... Ove su ženu od 82 godine izbacili da umre na ulici. To je to i niko ne snosi odgovornost. Dakle, opet je nekako, smo prepušteni sami sebi. Još uvek čekamo šta će se desiti. Evo inače gospodara Vučića 148. Tu je policija, tu su za vas koji su se kasnije uključili. Izvršitelj je doveo i vatrogasce. I zoohigijena je tu. Pa dobro, ima toliko ovih izvršitelja da mora zoohigijena da... Centar za socijalni rad je u obavezi da bude tu kada su deca ili stari ljudi. Što je olakšavajuća okolnost, pričali smo malo prije, ali morat će sljedeći slučaj ipak da najave, da se zna u stvari. Znači, neće biti ono neiznenađenje. Mogu i to neiznenađenje. Dešavale su se zloupotrebe Centra za socijalni rad, recimo u Dobrilinom slučaju, to je bila među prvim 2017. Pretili su Dobrilinoj ćerki oduzimanjem dece ukoliko ne izađe. Naravno da to ne mogu da urade, ali prosto, znate, ako vi ste sa malom decom, niste sigurni koja su vam prava. Raznih je zloupotreba bilo svih mogućih službi. Da, zavisi i od pojedinaca i pojedinki. Dakle, to je, nekad je centar za socijalni rad prijatelj, nekad je neprijatelj, Ali to je sve, dakle, sve bukvalno zavisi od toga, a što je potpuno nedopustivo, jer... To je onda u stvari džungla, da vlada. Vi onda u stvari nemate nikakva prava, nego... Nikakva prava, da. Možete samo da se nadate da će neko da vas zaštiti, da ćete da naiđete na nekoga ko nije baš suva. Da, i ljudi često u stvari nekako žele da veruju da sistem funkcioniše i da će ipak nekako, da neka pravda tu postoji i da treba da se obrate pravoj instituciji. Nažalost, u brojnim slučajima smo vidjeli da to nije tako i da će potpuno biti pušteni niz vodu ukoliko ne vrše nekakav pritisak. Znači, sve te ipak institucije su podložne kakvoj takvoj odgovornosti i ova javnost koja se danas ovdje pojavila je ta garancija u stvari da oni moraju da rade, svoj posao kako treba. I često se dešavalo da ljudi poveruju, kažu im izvršitelji, dajte, nemojte ove, šta će vam to, kakva združena akcija, kakva javna. Oni vam samo prave probleme. Oni vam prave probleme, dođite da se mi dogovorimo. U brojnim situacijama su ljudi baš tada izgubili. Zato što ste vi onda jedan na jedan sa nekim koji je mnogo jači od vas i koji ima i znanje i može da vas prevesla argumentima i može da vas ubedi i može da vas zaplaši. Dakle, to je kao neka vrsta zelenaša. Da, da. Kada ste ušli sami sa izvršiteljem u kancelariju, to je kao da vam je zelenaš došao u kuću. Eto. I onda će on vas da ubedi nešto, vi pritom ne možete da znate taj zakon, ko što on zna, nema teorije, šta smete, šta ne smete. Ili da pripreti ili šta već, znači sve zavisi od toga u kakvom je dilu sa poveriocem, ali opet ste tu prepušteni, dakle, jedan na jedan nekome ko je mnogo jači od vas, ko ima mnogo više novca, ko ima mnogo više ovlašćenja, ko je nekakav javni službenik i koji, nažalost, radi u svom interesu. U svom interesu koji se poklapa sa interesom poverioca. Znači, to je ti u stvari izrazi koji se koriste, poverilac i dužnik, su malo zavaravajući su, da. Jer i kao dužnik možete da budete bogati i jaki pa da ne odgovarate i kao poverilac možete da budete slabi. Voli narod da vide pandure. Da prođemo. Evo, tu je policija. Vidimo ko je sve tu. Policija, zoohigijena, kad ima životinje u obavezi su da zovu veterinu. Vatrogasci su izgleda otišli potpuno. Ali policija je i dalje tu. Evo vidite ovdje policijski auto. A tu su i vatrogasci, samo je kamion pomeren. Evo vidite tamo u onim plavim modelima su
vatrogasci. Morali su da sklone kamion jer je ovo vrlo prometna ulica kroz koju ide, kao što vidite, gradski prevoz. Tako da ali izvršitelji još uvek nisu došli ovamo. Još uvek čekaju sa strane. Da bio i kupac, samo što sam šetio i otišao tamo. A i kupac je dolazio, eto da i... Zainteresovani kupac. Dakle, da ponovimo sad dugo nismo objasnili o čemu se radi o slučaju, možda su se neki ljudi kasnije uključili. Pavlovići su uredno kupili svoj stan 2013. godine od prethodnog vlasnika, da bi ga onda izgubili, ali oni su u statusu trećeg lica, da bi investitor koji je pravio zgradu taj stan stavio na kao zalog u nekom, za neki dug, verovatno u nekom dogovoru sa tim poveriocem kome je navodno bio dužan, ali da nije dogovor, to je manje važno. Oni su 2020. zgrada legalizovana, oni nisu odmah to saznali, onda se nisu oni uknjižili, nego je on kao investitor bio uknjižen, zato je mogao to da uradi. Oni imaju kupoprodajni ugovor, imaju sve dokaze o vlasništvu stana, ali to im ni na koji način nije pomoglo. Izvršitelj je mogao da, Nemanja Protić je mogao da odloži izvršenje, zato što je u toku drugi sudski proces koji će biti 1. septembra. To se nije desilo, on je stan, znajući da vlasnici stana u njemu žive, prodao i evo sad čujemo da je prošao pa otišao i kupac stana koji je zainteresovan za da se ovo danas završi. Tako da, eto, to je ukratko za one koji su se kasnije uključili šta se ovde dešava. Mi smo se skupili da sprečimo izvršenje, jer to je bukvalno jedini način na koji ovi ljudi mogu da dobiju pravdu. Sva pravna sredstva im ne rade i ne funkcionišu i ne mogu da odlože ili zabrane izvršenje. Sada u stvari čekamo da vidimo šta će se dalje dešavati, policijski auto je još uvek tu. Oni možda još uvek koordiniraju ovde, čim je tu policija, sigurno su i oni. Tamo su i dalje vatrogasci. I vatrogasci su, ne vidim, aha. Kamion se sklonio jer ne može da bude, ali vatrogasci su tu. Aha. Da, tako i da, ova veterina, tako da... Da, tako da čekamo sad u stvari da vidimo kad će da odustanu, ko će imati više strpljenja danas. Ali da, ovo jeste duga trka, ovo je samo jedna od stvari koja se dešava. Porodicu Pavlović sada očekuje ročište u septembru, čekaju ishod toga, verovatno da će tu dobiti. Verovatno, čak pretpostavka je da će kroz jedno ročište, da će biti dovoljno zato zbog dokaza prosto koji su. Sad zavisi od toga i ko su druge strane koje su tu uključene, dakle i poverilac i dužnik mogu da to odgađaju. Naravno, tu postoje mehanizmi da se vi ne pojavite na sudu pa da mora da se odloži. Ako se to bude dešavalo, onda nam je jasna njihova namera. Dakle, da se ovo otme, a ne da se reši. Pa već nam je jasna namera, je on mogao posle 1. septembra da zakaže pa dobro, nakon da, tog ročišta. On nije čekao da je zakazano ročište, zna kakva je situacija u pitanju. Mislim, ljudi tražili mogu da promene i mišljenje. Tražili su odlaganje, on nije odložio. Znaš, mogu da promene i mišljenje i mogu da mogu da shvate neke stvari, na primer. Da. Da shvate. Tako da, Dakle, apsolutno je, apsolutno Nemanja Krstić imao mogućnost da Protić, konstantno ne zaboravljam prezime, imao mogućnost da da ovo ne bude ovako, ali je izabrao, i to ne samo da je izabrao da dođe, nego da dođe sa vatrogascima takođe iz kog razloga, dakle nema nikakvog
Mislim, rezona da se dovode vatrogasci, osim ukoliko se ne planira ili očekuje nekakvo... Mislim, ja kad kažem da se promeni, ne mislim da će Nemanja Protić da promeni mišljenje, nego poverilac i dužnik u ovom slučaju. Dakle, oni su isto ovde faktor koji igra i tekakvu ulogu. Dakle, to jeste, izvršitelj jeste u poziciji nekakvog medijatora i trebalo bi da vodi računa o pravima dužnika, međutim, on staje na njihovu stranu i on radi u službi tog nekog koga je angažovao. Dakle, to je najčešće je poverilac. I pritom, mislim, on, i u službi onoga što će mu doneti najviše novca. Ajde se dovoljamo. Da. Tako da od njih zavisi. Oni isto mogu da odustanu. Doduše, ovde je neko već kupio stan, tako da imamo i tog kupca koji da. Je isto ovde ovaj, neko ko može da odustane. Imali smo jednu lepu situaciju. Čovek je bio treće lice i kupio je, dakle, kupio je stan od osobe, od žene koja je nešto dugovala. Da li banci ili već ne sjeća se kakav dug je imala. I kada je banka poslala izvršitelja i kada su ovi došli sa rešenjem u kojem hoće da izvršavaju preko tog stana koji je prodala, oni su se javili čoveku koji je treće lice i rekli su šta se dogodilo i ovaj, urgirali su kao dužnici da se ne izvršava preko tog stana. Mogli su okažu baš nas briga. Super, dug, ode stan koji smo prodali, oslobodili se duga, znači, opet kažem, i to ko su strane u postupku i kakvi su ljudi u pitanju, to igra veliku. Nije samo izvršitelj, znači nije Nemanja Protić sam odlučio da se ovako ponaša. Po pravilu najsuroviji budu stvarno kad je banka da, u pitanju da. To. Banke su neumoljive. To baš onako... Po svaku cenu se izvršava, uglavnom. Ali nema pravila. U svakom slučaju ne bi trebalo da zavisite od milosti. Da, hoćeš da ispišeš za live. Hoćemo da vidimo, zaista onda ćemo da vidimo. Mišao sam da prave sad i policija i izvršitelj prave sada svoj zapisnik. A pretpostavljamo da će se koristiti onom odredbom člana zakona o izvršenju i obezbeđenju koja kaže da ako i policija i izvršitelj konstatuju da ne mogu da sprovedu izvršenje, da će odložiti, ali ne duže od 10 dana. Pretpostavljamo da će se time koristiti, da bi prikazali da je ovo, kako da objasnim, situacija sa velikim rizikom, visokim stepenom opasnosti, zbog čega će urgirati, odnosno insistirati na hitnosti. A nama treba taj 1. septembar da bi makar završili suđenje, odnosno treba nam otprilike 15. 10. po zakonu sud dužan da izradi presudu u roku od 8 dana. Nikad je do sad nije izradio, tako da računamo najranije 15. septembar. A ako budemo imali prvostepeno, jedno zove me, ako bude prvostepeno u našu korist, nadamo se da hoće. Znači, žurim se izgleda. Da, pa žurim se da ne bi sud sprečio u tome da... Eno ga, ovaj je čovek iz kancelarije, znači... Sa naočarima u beloj majici, jel? Da, sad ne vidiš ekrana, da. To je, vidite, tamo između. Da, čovek. U beloj majici sa naočarima, to je on iz kancelarije izvršitelja Nemanje Protića. Sam ga potrebila. Da. Da, to je. Nemamo protiv, dakle, to su ljudi iz kancelarije, evo sada... Advokat razgovara sa njima, ali očigledno im se jako žuri da uđu u posjed ovog stana. Sad ćemo čuti ovaj, šta su naučili. Ovaj, dešava se naravno i to da ovaj momak ne donosi nikakvu odluku sam, nego prima instrukcije preko telefona. I to je za izvršitelje postalo u jednom trenutku odličan model. Niti su izluženi javnosti, niti im se vide lica, pošalju nekog drugog tih svojih saradnika, pomoćnika, asistenata, zamenika, imaju ovaj, puno, tako da uvek ima ko da odradi prljav posao. Takođe, ono što su pokušali da donesu zakon, ali nisu uspeli jer je uneskali s drugim, jeste da izvršitelj može da komanduje policijom. Da. To nije ušlo u zakon, ali faktički oni mogu da komanduju. Imali smo kod Lalovića na Novom Beogradu, možda sećate, to je bila jedna dosta traumatično izvršenje, kada su bili potpuno neumoljivi i čak je policajac u jednom momentu rekao da je previše opasno. Pukovnik Lalović je pretio da će se ubiti, on je stajao prosto sa omčom oko vrata na terasi. Policija je htela da prekine
izvršenje u tom momentu, izvršiteljka je rekla ne, mora da se izvrši i oni su nastavili, iako nije... Dakle, kao ne komanduju policijom, ali faktički ali da. Mogu da upadnu u problem ako... Policija može da upadne u problem ako ih ne posluša. Dakle, više ni policija nije ta koja donosi izvršnu odluku o tome da li nešto bezbedno. Da, jer oni bi u stvari trebalo ovde da obezbeđuju kao situaciju, dakle da čuvaju ljude od povreda, od povređivanja, samopovređivanja i ostalog, da, a na kraju je ispalo da oni u stvari obezbeđuju izvršitelju prolaz, da. Mislim. Oni, šta, po zakonu izvršenja, oni asistiraju izvršitelju. Pa, da. To je njihova funkcija, ne čuvanje javnog reda i mira, nego asistencija izvršitelju i sve službe imaju tu obavezu. To je promenjeno u tom zakonu. Ali ono što bi isto bilo, dakle čak i u toj situaciji policija bi trebalo da kao jedina kompetentna za to odlučuje o tome da li je neka situacija bezbedna ili nebezbedna. To jeste bila ekstremna situacija, ali to prosto su samo slikovite da pokažu koliko je moći dato privatnim javnim izvršiteljima. Čekamo da vidimo kakav zapisnik prave i da li će vrlo brzo zakazati novo izvršenje. Verovatno, ako ste čuli ono što je advokat rekao malo pre, verovatno će napisati zapisnik po kome se izvršenje odlaže, ali za najdalje 10 dana, što pretpostavljamo da znači... Ćao, hvala vam! Da znači da oni hoće pošto poto pre tog 1. septembra, u stvari pre nego što ih sud spreči, da uzmu nekretninu, pa posle... Vi ispadnete neki kriminalac, neki ovaj... Odložili su, sad čujemo da su odložili, a sad ćemo da vidimo šta je. Ćemo vidimo na koji način, da. Znali smo da će biti odloženo, a sad šta je... Je li potpisan zapisnik? To znači da jeste odložen. Da, i pitala sam sad ćemo. Dobro, dobro, ali sad ćemo čuti šta je. Sad ćemo čuti. Eto, ovaj put smo uspeli, odloženo je, da. Da, prisustvo medija isto mnogo znači da. U ovakvim situacijama, dakle to je... ničega se ne plaše više nego javnosti i medija. Da, i pozdravljam ovaj put i baš dosta, dosta medija ekipa došlo. Je došlo, da, stvarno zahvaljujemo se svima, baš je ključno da se ove stvari prate i medijski i da ljudi znaju što se dešava. Jer da, ljudi vrlo često ne znaju, prosto ne znaju kakav je ovo sistem. To da, ti si rekla malo pre, ovaj sistem, ljudi misle da sistem radi, sistem zapravo radi, samo je pitanje za koga radi on. On je dizajniran da bude ovakav. Znate, nisu ovo, vrlo često nisu kršenja zakona, nego je stvar u skladu sa zakonom. Dakle, sistem radi, ali radi protiv običnih ljudi, radi protiv nas. A još i mimo toga i krše zakon, čak se i to dešava, iako im zakon daje odrešene ruke, one ga nekada krše. To je stvarno često. Da. Tako da sad ćemo sačekati još da vidimo šta je tačno, kako tačno zvuči odluka o odlaganju. Ni ništa, mi ćemo svakako ostaćemo da čujemo i da vidimo šta su dalji koraci. Znači, kogod je u situaciji da može da dođe, dođite kad su ovakve situacije... Brojnost ljudi, javnost, to su ključne stvari koje dovode do odlaganja. Prosto
brojnost je ključna i jedino na ovakav način možemo da pritisnemo državu da nešto uradi. Znači, ako svi ćutimo i gledamo samo svoja posla, onda oni mogu da rade bez ikakvih problema ovo što su namerili, kada otimaju da kradu. Jako je važno da se pokaže da postoji interesovanje, da nismo zagledani samo u sebe i u svoje probleme. I oni puno polažu na neobaveštenost, jer ljudi stvarno ne znaju kako sve baš ovo funkcioniše, posebno za te pravne stvari koje se gleda, to je komplikovano, vi to ne razumete, to je... I onda naravno stalno imaju izvršitelje prostori u medijima i svuda da objašnjavaju kako oni rade samo svoj posao, kako rade u skladu s sudskim odlukama, to prosto nije tačno. Pa dobro da oni to moraju da, da pričaju kad su izazvani, da bilo šta kažu. Da, dakle, inače da ne bi ni to govorili. Da nije bilo ljudi koji se okupljaju oko ovakvih stvarno strašnih stvari, oni bi radili to u miru, zgrtali svoje milione, a ovako se makar oznoje ponekad na televiziji. Da. Za sada. Ali on je zamenik. Da će ipak biti nekih promjena. Nemanja prosto. Jer ovo je neizdrživo. Dakle, ko želi da živi u zemlji u kojoj mogu da vam se desa ovakve stvari? Zašto ovde pravite život, porodicu? Zašto želite da vaša deca žive ovde? Mislim, to je stvarno treba da se pita ljudi. Ako nemate osnovnu bezbednost. Bukvalno osnovno, znači ulažete ceo život u nešto, jedva dođete do tog nekog stana. Da ne govorimo koliko je teško sad doći do stana. Dobre čoveče, znači grcaš u nekim kreditima, u nekim dugovima, bre, ceo život. I onda odjednom nema ničega od toga. Šta, mislim, što bismo živeli ovde? Ako ovde ne može da se napravi nekakav osnovni dostojanstven život, zašto bi ljudi ostali? Zato imamo toliku emigraciju, mislim. Marko? Zato moramo da se borimo i moramo da se borimo ovako. Ovo je jedina zaštita ljudima. Ljudi se često plaše, naravno plaše se i troškova, jer oni karikiraju, to je jedan od načina da se ljudi spreče, da se brane. Šta su uradili? Treća lica snosi troškove, to je potpuno skandalozno, treće lice snosi troškove, da se ne bi branili. Solidarnim građanima pišu kazne, sve moguće mehanizme su probali da utvrde, e sad šta je tu stvar? A pritom, izvini, znači, oni su čak nama pokušali da nakače da smo mi nekakvi nasilnici koji neki sada tu prave karambol. Ovde su ljudi koje gledao lajvove. Svi došli u miru da podrže, da posmatraju, da budu svedoci. Znači, nikakvog nasilja nije bilo, nikakvog huškanja. Ovo je u stvari ljudima koji su u strašno stresnoj situaciji i podrška, psihološka podrška, dakle, da ne urade takve neke stvari koje se jesu dešavale, da ljudi dignu ruku na sebe, da je dolazilo do tragičnih ishoda kad su bili sami. Znači, dakle, to je podrška u svakom smislu. I dođete i podržite. Čućete nešto i zanimljivo i saznaćete nešto više o tome gde živimo. Dakle, postoji još jedna stvar, to kad se priča o izbjegavanju troškova, naravno nekad ljudi sami treba da odluče o tome, ali jedna je stvar da vi izbjegnete troškove, druga ovo zašto su Pavlovići rešili da se ipak brane, jer ono što smo pričali, shvatili su da oni vrlo moguće, ako izađu, nikad neće naplatiti, nikad neće vratiti stan, bez obzira na presudu. Da. I onda, kažem, mislim, oni to tako sada formulišu kao da su ovde neki kriminalci koji su došli da prave nemir, da ovde nekoga napadnu, izvršitelji se kao osjećaju nebezbedno, oni se boje, možda će ih neko napasti. Niko nikada nije napao, jer je naše najjače oružje ovo što upravo radimo, što snimamo i što se vidi šta oni rade. Nikakvo nasilje se nije desilo, a oni to što strahuju je samo zato što imaju razloga da strahuju, pošto imaju toliko kutera na glavu. Dešavalo se nasilje nad nama, policijsko dešava, to se događa. Ali ili nad ljudima koji se brane. Dešavalo se da, ne znam, polome ruku. U Novom Sadu su polomili ruku jedne žene. I to kad je bila sama u stanu. Dakle, grunuli su tolikom snagom. Tako da ovde nije nikakav kriminal u pitanju. Jedno su ženu od 90, koliko je imala Mara, 92 godine, 93 godine u postoperativnom procesu izneli iz stana. Za ruke. To je prosto, nema mnogo dalje od toga. Da. To su sve ozloglašena imena Mirjane Dimitrijević, Ivane Bukarice, Nemanje Protića, dakle već poznati ljudi javnosti. Samo da te upotkam za ličnu arhivu.
To su ti koji ne prezaju ni od čega, koji ne strahuju da će neko možda preminuti prilikom izvršenja. Dešavale su se, nažalost, te stvari. Oni, oni ne idu Bogu na istinu, nekako su reći. To, ako ćete vi stvarno kao Mirjana Dimitrijević, ona posebno na starice ima pik. Da, da, da. Jer kao to... Ove stare žene koje žive same, znate, malo ko je toliko nezaštićen i nemoguće se brani, je to, onda idu na najranjivije, jako puno samohranih majki, starih ljudi, vrlo siromašnih i tako dalje. Ako vi izbačate bolesnu ženu 93 godine, sasvim sigurno vam nije bitno da li će neko preživjeti ili neće. Tu je dosta, danas je tu dosta medija, stvarno, i to je jedna od stvari koja je sigurno pomogla da danas odlože izvršenje, samo još čekamo da vidimo šta će se dalje događati, odnosno da li zakazuju uskoro novo izvršenje ili šta se razgovara tamo sa pomoćnikom izvršitelja Nemanje Prokića. Da, ako je potpisan zapisnik, onda ne znam šta se dalje razgovara. Pa verovatno pokušavaju da saznaju dalje dalje postupke. Pa da, da. Sačekat ćemo da se advokat vrati, da vidimo šta se događa, pa ćemo onda lako i završavati. Ne znam da smo pomenuli, ali Ivona je u drugom stanju. Da, jesmo na početku, ali možda su se ljudi kasnije. Da, žena čeka drugo dete u ovakvim okolnostima. Ovako stresnoj situaciji. Mislim, ovo je mentalni i fizički stres užasan, ima zdravstvene posljedice, vrlo često ima posljedice po zdravlje. Koji sad neće prestati, znači ovdje se sada čeka odluka, oni su odložili današnje iseljenje, ali ne znamo šta će biti dalje, njihov sljedeći korak, dakle oni bi mogli da zakažu ponovni pokušaj već za nedelju dana. Da. Tako da ćemo sad čekamo da čujemo tu odluku, ali eno, tamo su kamere, tamo su mediji, to je, mislim, za pomoćnika vrlo nezgodno. Ajmo da priđemo, a? Da. Samo malo izvinite. Evo. Ne znam zašto sam ovaj put izabrala. Da vidimo šta se događa. Stanak 50. Isto datum kad je overen ugovor, isto meseca, maja 2013. Mi smo malo prijavio svoje prebivalište u MUP-u Republike Srbije. U MUP-u se prebivalište prijavljuje tako što odnesete pravni osnov i lično pravstvo i prijavite svoje prebivalište. Okolnost što nije bio uknjižen je samo stica i nesretnih okolnosti, zato što je zgrada uknjižena tek 2018. Znači on do 2018. nije ni mogao da se uknjiži. Posle 2018. nikoga nikad nije obavestio da je bio on podnio svoje pravo vlasništvo, odnosno podnio zahtev za uknjižbu svoga prava vlasništva. Ovdje su sve vreme u tom stanu, oni imaju dete koje ima skoro 2 godine, nigde nisu ih dobili. Znači da niko nije proveravao ko živi u stanu, kucao, zvonio, pitao komšije da li neko živi, da li dolazi u policijska patrola. Pritom, neću ništa loše da kažem o izvršitelju i o kupcu tog stana kao nazovi savjesnu licu, ali vi kupujete i prodajete neki stan u koji niste ušli, niste ga pogledali i niste utvrdili da li neko živi, da li ima neke stvari unutra, da li kako da vam objasnim. Ovaj čovjek je platio porez, on plaća struju i infostan 10 godina. Sam šta drugo da kažem. U Srbiji svi... Znači ono malo sumnje što sam da li je bilo neopravno. Da. Ali kao?
sad odjednom je problem što neko nije registrovan. Da ne kažu da smo samo neki zli. Da, da. Ne, imamo to prezumpcija, ne. Mi smo vlasništvo, što u teoriji... Pretpostavljamo da su možda čak i pošteni, ali to se redko dobro. 30% stanova sigurno u Srbiji čuje. U ljudi žive, borave, od sveta svojih životnih aktivnosti. Mi kažem, dete, oni nisu mogli nigde da idu iz tog stana. Kad imate malo dete, ne idete nigde. Znači, mogla je da ode na dva sata da prošete možda u kulicima dete i da se vrati. Ni na more, ni na odmor, ni kod babe, ni kod dede. Tu su sve vreme. Ono što je bitno, tako je, godina je postupak. 1. septembra bi trebalo da se završi. Mi smo tu negde 90%, 97% uvereni u stupnjama svoju, gde će se utvrditi nedopušteno. I onda se to presudilo, makar je bila i prvostepena, ćemo slušati da pravi stani, sad evo i sud je utratio. Šta je tu poenta? To je jedini pravni lek koji možemo da iskoristimo. Mi smo podnijeli sve druge pravne lekove, podnijeli smo i prigovor kao pravni lek protiv rešenja kojim se, protiv rešenja izvršitelja kojim nam je odbio prigovor trećeg lica. Čekamo i tu odluku suda, znači imamo dva postupka koja čekamo. Nadamo se naravno da je odbio prigovor trećeg lica. Ne vidim šta su ovi ljudi više mogli da se suprili. To je naša stvar, Srbije je... Evo sad čujete advokata, sve pravne lekove su iskoristili, jedino što mogu je samo fizički da se brane, da ne bi ostali bez krova nad glavom, sa malom bebom i bebom ključe. Da, to je... Pa da, oni nisu kupili prvi od ovog opštini, da, kako je bio, to što nego su kupili drugog čovjeka, taj izvršitelj je tijel reda 11, taj dužnik je 11. godine prodao stan, a oni su posle dve godine kupili od tog drugog lica. Znači, oni ne mogu od ovog čovjeka da traže pare nazad, jer i on je kupio savjestan, nije bilo uknjiženo, zgrada nije bila legalizovana, on ne može da traži pare od tog čovjeka. Taj treba da traže od ovog dužnika koga Juri koliko sad čuva 20, a to su radi neke pare. E sad, juriti ovog čoveka što je dao pare i kupio od javnog izvršitelja je isto potpuno pravno, ako reći nemoguće, možda i bez pravima. Juriti poverioci koji su se namirili tako što su uzeli te novce ili će uzeli od izvršitelja koje predstavili cenu, koje je ovo treće neko radio, koje je takođe pravno bez pravima. Kada ljudi, ako sad izađe, nemaju gde i nemaju kove da uzeli. U Čajev, letara veda, molim vas Srdine, spori vas, u Čajev. Petre? A da, malo je. A, znam. To mi reći. Sad ću kažem ja, sad ću kažem ja. Nema još. Teki zagad. Petre, samo ova jedno pitanje. Šta je odluka o odlaganju? Samo prezime još jednom, ako možete. Danas u čaj. Danas smo odložili, a izvršitelj će da odluči o terminu. Još nemamo... Ja sam zamolio do okončanja prvostepenog postupka. Dobro. Ali rekao sam najmanje da sačekamo presudu da dobijemo. Jer ja negde, kažem, 99% očekujem da bude pozitivna za nas. I da. Onda kako, ni moralno, onda ne bi trebalo da izvršavamo. Dakle, evo, očekujemo onda od izvršitelja da postupi u skladu sa zakonom i savešću i da odloži makar do okončanja sudskog postupka 1. septembra. To je to, onda ćemo se sada isključiti, sada će otići oni, završavamo, dakle uspeli smo, danas je uspešno odloženo izvršenje, ali pratite da vidimo da li će sada u neko skorije vreme ponovo pokušati. Dakle, danas je jedan uspešan dan, a vidjet ćemo što će se dalje. Hvala vam što ste pratili i delite.